Dobar dan. Čekate da se vakcinišete? Da. Pa dugo čekate, ima problema. Ne, završili smo. Pa završili ste. Ne. Da. Ja sam završio. Vi ste završili? Da. Sad vreme. Bez problema ste odlučili? Bez problema. Da, sve ok. Dobro. Bez problema. Jeste imali problema oko... Ne, ništa. Kad je COVID u pitanju ovih dana? Ne. Odlično. Vi? Ne. A sad smo primili ovo zaštitnu datu. Da. Da. Dobar dan. Ono je Vera. Dobar dan. Srećan rad. Vi ste lekar, ko je? Ne, ja sam sestra. Da. Kako napreduje? Dobro je. Dobro, danas koliko? Danas pa, ne znamo tačan broj, ali svi se javljaju u svom terminu. Ali je sve u redu. Da, da. Vidim da makom starije je dolazi. Svak u svom terminu se javlja i dolazi. Dođite vam. Završite. Primjer.